Aleks Nikolić zauzela je svoje mesto u kazinu za rulet stolom na sinoćnoj žurki. Ona se je nadala da će večeras imati više sreće u kocki. Međutim, pored kocke, Aleks je pratila i svaki korak Zvezdana Slavnića, sa kojim danima unazad ima veoma blizak odnos. Naime, ona je sve vreme gledala u njega od kako se on sklonio od rulet stola.